Nemoj se duriš. Nego ako imaš neki problem, lepo ga izgovori naglas da ti to rešim. Za sobom ostavljamo godinu hiperprodukcije igranog televizijskog sadržaja. Znaš ti koliko košta snimajući dan? Nemoj da me jebeš, ubite brat! Jesmo rekli da radimo za Kan! Imamo sve likove. Imamo scenaristu. Ja sam se ložio na tebe u osnovni. Imamo producenta. Dolazi američki producent, pun ko brod. Imamo reditelja. Svi pre svima nameštajte. Imamo glavne glumce. Daniele, molim. Nećemo dobiti ulogu večeras, okej? Stop, stop! Nemoj da skidaš sa ono klavira, zajebaćeš se. U bioskopima od 29. februara.